Dački šešir. What are you? Šta hoćeš? Jao, polako, šefe, šta vam je? Šta misliš? Čekajte, ne govorite mi, pogodit ću. Želite da postanete sultan umjesto sultana? Da, potpuno sam poludeo zbog toga. Ne, ne, ne pominjite ludilo. Ne, zašto da ne pominjem? Da, mnogi od naših sultana su poludili tokom svoje vladavine. Izman El Sofa prvi u dugom nizu sultana potpuno je šenuo. Mislio je da je lasta. Nije čak ni pevao loše, ali kada je došlo vreme selidbe, ostavio je narod i više se nije vratio. Ta priča o ludilu sultana je veoma zanimljiva. Čekajte, šefe, nisam završio. Hasim El Papuča je također skrenuo. Mislio je da je riba. Zvali su ga Nemi. Volao je močvarnu vodu i tamo je doživeo duboku starost. Savet mudraca je odavno odlučio da svaki ludi sultan treba da se ukloni. Ukloni? Divno! Drago mi je što vam se dopada ideja. Ideja o uklanjanju sultana je baš dobra ideja. Postoji jedan problem. Harunal Prašić je glup, ali nije lud. Da, kada govorimo o njemu, ne zaboravite da večeras treba da organizujete zabavu u njegovu čast. Dođe vola, zabava! Potpuno sam zaboravio! Da li ste dobro, šefe? Odlično, pa idemo u kupovinu. Naravno, veliki veziru. Imam sve što vam je potrebno za vašu veličanstvenu proslavu. Da vidim. Tada! Šeširi za zabavu. Pa, zabavne duvaljke. Zatim ukrasne trake. Klovnovski nosovi, koji će nasmijati svakoga, i čarobno mastilo koje ne ostavlja fleke. I na kraju, ludački šešir. Kakav šešir? Električni prsten. Eksplodirajuća cigara. Neodoljivo! Dosta! Šešir, pokaži mi šešir. Ludački šešir? Da, kako radi? Samo ga stavite i poludite. Svi vaši gosti će lajati. Ja dolafala te, razumeš li? Sultan umjesto sultana! Ovaj šešir će nam pomoći! Šefe, ja ne verujem u to. Kako to misliš? Ako mene pitate, on je ludi bez toga. Da probam. Prvoklasni proizvod. Gosti će ga obožavati. Znači ti ne veruješ? Leteći čini mi dobro. Duhovi u redu, ali ludački šeširi ne. Ja nisam blesav. Znači nemaš ništa protiv da ga probaš? Ako će to da vas usreći. Šta mu je? Ludeo je. Misli da je nešto, ali ne znam šta. Divno, uzet ću ga. Pošaljite ga popodne u palatu. Dobro, veliki veziru. Gotov je, uspeo sam. I ko će biti novi sultan, a? Ja! O, nebeska iskro, zvezdo istoka, najmudriji među mudrima. Šta? Vaša svetlosti, uveličajte moju skromnu zabavu svojim prisustvom. O, zar moram? Danas nisam baš raspoložen. Molim vas, zaoproštaj gospodaru, ali insistiram, dođete, nećete zažaliti. Zaista? Naravno, bit će veoma zabavno. Zabavno? Smejat ćete se kao ludi. Pa dobro. Držim vas za reč. Vidimo se večeras. Napokon, sultan umjesto sultana. Veliki vezir iz Nogud. Prva vrata levo. Kucajte pre ulaska. Hvala. Uđite! Dođe, vola. Vrata su suviše teška. Aj! Znam.
Šta je sad? Kažem, uđite! Uđite, šta čekate? Aha, to je sigurno moj šešir. Čudno, ko zvoni? Radi! Misli da je zvonce. Postaću sultan umjesto sultana! Spusti ga tu. Evo ga. Dobrodošli, zvezdo istoka. Hvala, dobri iznogude. Šta to Adulafalat radi tamo? Ne znam, nešto je umislio, a ja ne znam šta. Nije važno, dođite da sednete za sto. Bilo je odlično, iznogude. Hvala na ukusnoj večeri. Ne, čekajte, još nije gotovo. Imamo program. Smejaćete se kao ludi. Program? Svi stavite svoje smešne šešire na glavu. Počinje program. Šeširi su zaista smešni, iznogude. Stavite svoj. Nećete da pomisle da ste čudak. O, dobro. O, evo ga. Sada će da stavi šešir. Hej, moj šešir! Hvala gospodinu iz publike koji mi je pozajmio svoj šešir. Divna ideja, iznogude. Volim mađioričare. Draga publiko, kao što vidite, šešir je potpuno prav. Ali habadu, habadi, habadaba. I sada, dame i gospodo, iz šešira izlazi... Zec! Šta ti je? Ovo je divno. Prvi put čujem da zec kukuriče kao peto. Hvala, hvala. Ej ti, vrati mi taj šešir odmah. Zašto ne umuknete? Daj mi taj šešir, treba mi za tačku. Šešir? Eno ga. Žongler, obožavam žonglere. Grašak. Ja sam krompir pire. Ja sam najbolji krompir pire na svetu. Šta mu je? Nemam pojma. Straža, vodite ga. Želim da vam pevam o siromašnom usamljenom siročetu. To je moja pesma. Jednom davno živelo je malo dete. Ostalo je bez mame, ostalo je bez tate, bilo je bolesno. Oh, that was so nada pesma, tako dirljiva. Evo, gospodaru, stavite svoj šešir. Dirljivo, tako dirljivo. Ali, šta? Ne, prestanite! Hvala vam, hvala, gospodo. Najzad, gospodaru, sada možete... Ne, čekajte, ima još izvođača. Divno ćete se provesti. Niste još ni stavili svoj šešir. Lepo od tebe, dobri iznogude. Ali umoran sam. Zabava ti je bila veoma uspešna. Ne znam šta bih radio bez tebe. Aj, opet nisam uspeo! Odustajem! Neću više da vidim taj prokleti šešir! Ludački šešir, kako da ne? Adulafalotova poza je čudna! Šta li zamišlja? Nije čiviluk? Ni stočić. Ni otvarač za flaše. Uđite. Ej, da li si ti bacio ovaj šešir? Da, baš ja. Imaš neki problem? Problem? Da, imam veliki problem, drugar. Zbog tvog šešira moja Kamila misli da je cisterna za vodu. Neprestano pije. Pa šta? Pa šta? Kamila koja pije je potpuno beskorisna. Znaš šta možeš da uradiš sa tim šeširom? Da, znam. Znaš šta? Ovo.
Izvolite. Zvali ste? Da, želim knjigu. Donesite mi jednu. Gospodaru, baš zanimljivi držači. Slažem se. To je sigurno poklon od iznoguda. Sličnost je zapanjujuća, zar ne? Da, izgledaju kao pravi. Aj, dobri iznogud. Šta bih ja radio bez njega?